Marina Žinić-Ilić za konkurs Tajna Andrićeve kutije. Citat: sve su drine ovoga sveta krive, nikada se one neće moći potpuno ispraviti, ali nikada ne smemo prestati da ih ispravljamo. Tako je tiho i duboko da se žubor drine bolje i jasnije čuje. Menjaju se uloge, ćuprija čeka, dok ispisuje život s obe strane. A sve je jedno, u jednom. Bilo je i bit će od kada je sveta i veka. Anika, reci slobodno, bol se krstom izgoni, ruka kida i moli, nepokolebljivost bode oči. Haj, rasti, Bože pomozi. Inspirisana pripovetkama Žeđ.